Po teškom vremenu danas zaista mnogo pasa, mnogo posla za vas koji ste ocenjivali kvalitet. Kako vi danas ocenjujete ovu izložbu u Pirotu? Uslovi sa vremenskom prilikom su teški, velika vrućina, broj pasa korektan, 170, od prve do desete grupe, kvalitet pasa odličan. Psi koji se takmiče na međunarodnim izložbama su danas bili. Ja sam prošle godine sudio, ove godine sam delegat i mogu da kažem da je napravljen korak napred u pozitivnom smislu i nadam se da će Ivan u budućnosti da bude još bolji i tako dalje sa njegovim celim timom upravnog odbora. Očigledno da izložba pasa u Pirotu pobuđuje veliko interesovanje. Bilo je Bugara, ljudi iz ostalih gradova, Republike i tako. Jeste. Nisu bili samo iz Pirota, bili su iz Srbije, počevši od Dozgore, tako da je bilo zastupljeno sa svih strana. Da. Bilo je veliko interesovanje i ja sam kao delegat zadovoljan. Ocenit ću izložbu pozitivno. Jako je teško u svim ovim uslovima, prelepi su psi i onda kada donete odluku, kada odlučuju nijanse, kako je vama koji o tome vodite računa? Pa nije baš jednostavno, ali vide se psi koji su dobro pripremljeni, dobro odlakani, dobro predstavljeni, dobro utrenirani i onda sve to ima svoje. Koliko sam vidio, publika je pozdravila aplauzom. Ja mislim da su zadovoljni. Sveukupni pobednik je šnaucer iz odgajivačnice iz Vlasotince, ili tako? Ne znam. Biber So šnaucer iz druge grupe pobednika. On je bio pobednik izložbe.